velikom radošću, evo i susret praznicima. Mi vas pozdravljamo iz hotela Cepter. U srcu Beograda, na Terazijama, hotel Cepter radi punom parom. A znate zašto radi? Zato što ovde ljudi dolaze sa punim poverenjem, zato što svaka prostorija ima Therapy Air. To je taj čarobni aparat koji čisti ne samo od zagađenja loših čestica, već, evo, ima atest i za koronu. Čovek u crnom je osoba A, slikar, osoba B, mlad slikar, osoba C, možda najbolji slikar koga imamo sada od te generacije. Vladimir Lalić, čudno slikaš. Čudno slikaš, ali to me baš dovodi do sledećeg pitanja. Kada si ti pronašao svoj slikarski izraz? Jel nepogrešivo će čovek da prepozna tvojih ruku delo? Da. Pa znaš kako, ja nekako, od kad znam za sebe, uvek crtam. Znači, uvek tako se nekako sam se izražavao putem crteža. I crtež vidim kao vrstu rukopisa, kao u stvari privatni dnevnik. Eto, sad malo apsurd u tom umetničkom poslu što nešto privatno postane javno posle toga i tu je raskrinkano, kako kažem, da ljudi mogu da vide na galerijama, na zidovima galerije. I od uvek ta linija je u stvari nešto što je baza mog rada. I na ovoj novoj izložbi u stvari ljudi mogu da vide te različite načine na koje upotrebljavam liniju od crteža, ugljem, onda četkom, raznim tim materijalima. A na kraju i u poslednjim eksperimentima crtam na pleksiglasu, koje u stvari ljudi mogu da uzmu mobilni telefon i osvetle i da onda sada oni crtaju u stvari svetlošću putem mog crteža. I to su neke nove instalacije koje naravno prati i moj glas i zvuk. To smo videli da smo cela ekipa obišla tvoju izložbu i mislim da smo u prošloj emisiji baš lepo prikazali taj neki tvoj opus. Gde si rođen? U Beogradu. U Beogradu i već par generacija mojih su rođeni u Beogradu, tako da sam, ovo je moj rodni grad. I zato mi je uvek najdraže da nekako prvi put ovde izlažem neke radove. Samostalno, da? Pa samostalno, ali često i neke tako eksperimente, da kažem. A onda posle toga izlažem u Parizu, pre dve godine sam u Njujorku samostalno izlagao, u Singapuru i tako dalje. Ali ovde mi je nekako uvek najdraže da se nekako prvo nešto novo desi. Da. I šta se sad novo desilo? Pleksiglas? Da, desio su ti radovi na pleksiglasu gde mi je ta slojevitost u stvari prikazivanja čoveka kao veoma kompleksne uvek životinje, jel da? Gde u stvari baš prikazujem jednu životnu dramu, skupinu ljudi koji možda izgledaju kao da su izašli napolje, kao na ulice i dalje noseći maske koje nose u stvari kod kuće i da su oni raskrinkani u tim nekim trenucima svojih fantazija, svojih želja ili svojih prikazivanja šta bi voleli da budu. A s obzirom da to su u stvari slojevi pleksiglase koji su stavljeni jedan iza drugi, oni deluju kao da su jedne pored drugog, a oni su u stvari na potpuno drugom sloju, baš kao što smo mi trenutno dosta raslojeni u tom društvenom smislu, ko je bogatiji, ko je siromašniji, ko je opšte prihvaćen, ko nije prihvaćen. Može li slikar biti bogat danas u Srbiji? Da li može da bude bogat? Ja mislim da mogu da budem najbogatiji čovek, baš zbog dobrih ljudi koje poznajem i ljudi koji su jednostavno pored mene i koji me podržavaju. A u smislu materijalno, sigurno da da. Sigurno da da i eto, mi smo se baš i upoznali na mestu gde su moje slike kupljenje i kolekcionara koji prepoznaje, da kažem, nešto je nešto uobičajeno lepo, nego gde postoji estetika ružnog i estetika čudnog i estetika nečega što može da se protumači kao neka vrsta slomljenog ogledala, gde iz svih tih faceta slomljenog ogledala vidimo naše telo iz raznih uglova i možemo da spoznamo sebe više nego kao neka šarena laž. Jer tu mi je najbitnije nekako, Ljermontov je baš rekao, trebaju nam gorči lekovi da bi nam bilo bolje. I ta oporost nas čini u stvari spremnim da možemo da prihvatimo tu neku istinu koju često ne prihvatamo baš na upeglanim fotografijama kao što su trenutno. I onda ljudi vidi kao, pa jel ti stvarno vidiš ljude na taj način? Mi vidimo kroz emocije.
mnogo više nego kao što vidimo trenutno na nekim prikazima, da kažem, lepih ljudi. I meni je uvek baš sam voleo da postavim pitanje šta je to stvarno lepo? Šta je zaista lepota? Jer ponekad... U očima posmatrač. Bravo, to meni je lepo rekao. Nešto drugo, što tebi će biti nešto treće. Da. Ali vidiš, od svih tih emocija koje ti izbaciš, koliko ostane emocija u tebi? Iza tebe. Znaš šta, meni je... ja verujem da bi bio dosta drugačiji čovek da se ne bavim umetnošću. Bolji ili gori? Sigurno gori. Ubeđen sam. Zato što ja imam unutrašnju nužnost da izrazim neke stvari. I sada bilo kakva cenzura, ali cenzura koja je sada veoma, veoma jaka. Znaš, ja imam neke radove koji se recimo bave tim nekim portretima, autoportretima koji nemaju usta. Koje u stvari, umesto usta imaju neke reči koje kao da su želeli da kažu, ali su nečitljive. Tako da to, iako je jeste vezano za moj trenutak kad sam osjećao jako krivicu i gde sam osjećao krivicu što neke stvari što sam rekao, još bolje neke stvari koje nisam rekao, tu sam shvatio da jednostavno ima tu vezu takođe i sa trenutnom situacijom i u državi i na globalnom planu, gde postoji ta jedna jaka cenzura koja za umetnika je jednostavno smrt u tom smislu da čovjek treba da se izrazi. I zanimljivo mi je baš gledanje jedne moje drugarice što sam ja postavio te portrete pre jedne instalacije, gde sam tu oduzeo svoje sebi moć govora, a kad se uđe u drugu prostoriju, tu je ispovedaonica, gde postoji bina i gde je slobodno u stvari da se kaže. Tako da ja... U Hyde Parku. Kao u Hyde Parku. Kao u Hyde Parku. Možeš da pričaš sve, samo ne vređaš kraljicu. Jeste, jeste. Tako da to moje neka vrsta ispovedaonice, gde su mnogi muzičari improvizovali, gde su neki performance artisti radili svoje performance, gde sam ja radio performance na sopstvenoj izložbi, gde imamo tih pet lica koje su uperene u nas, kroz koje možemo da i da pogledamo, zato što je pleksiglas, koje daju tu refleksiju zbog te svetiljke, a takođe ima tih pet zvučnika gde su pet različitih mojih glasova koji prave jednu pesmu koja nema početak i nema kraj, nego je jednostavno u konstantnom nekom lupu. I svaki čovjek koji dođe na izložbu i pred moje radove uvek čita na različite načine, jer upravo je to ogledalo. A što su se meni one muve tako svidale? One muve? Pa ne znam. Muve su božanstvene! Nisi jedina. Mnogima se svidela ta instalacija, znači to je taj roj muva u stvari, gde ja proispitujem to pitanje, znaš, kao slikarstvo je uvek to, ta obmana trodimenzionalnosti na dvodimenzionalno. Ne može pobeći od toga. Tako da ja još više stavljam u stvari ispred zida te komade isečke pleksiglasa, gde još više raskrinkavam da je to zaista jeste dvodimenzionalno, a opet ubedljivo trodimenzionalne podaci tih muva koje lete. I muva je u stvari u renesansi taj neki simbol tihog posmatrača. Znaš, neko ko onako... Pa i dan danas često kažemo, da sam muva. Da, da. Da stojim i da gledam i da slušam. Jeste, jeste. Ali sad... Govorimo o estetici ružnog. Da. Koju si ti doveo do savršenstva. A devojka ti je jako lepa. Aj sad ti meni objasni, u čemu je sad tu razlika? Razlika je upravo o tome što sam i rekao. Znači, to nije fizičko ili banalno prepisivanje realnosti, nego to je više trenutak, glič u samoj podsvesti. Znači... Glič? Glič, da, da. Šta je glič? Glič je neka vrsta... I tu se bavim dosta u vezi sećanja. Znači, sećanje je jako varljiva stvar. I sad u samom sećanju postoje te stvari koje se zove intruzije. Znači, intruzije su taj moment na dnevnom planu kada čovek samo se seti nečega, dođe jedan tračak sećanja koji je možda nametnut, možda ubačen prozrak nekog sećanja. Taj moment ja volim u mojim delima. Znači, postoji neka vrsta realnosti, ali postoji i taj prozrak u stvari koji se desi unutar tog dela. Tako da, te muve, one možda jesu zaista muve, ali s druge strane... Čekaj, pitala sam te za tvoju devojku, mani sad muve. Pusti sad muve.
da vam završim, oni su možda metafora tog savremenog čoveka koji juri, zuji i ide za različitim ukusima. Da li se varam ili si se ti vratio iz Pariza, je li tako? Tamo si... Bio sam par puta, da. Više puta i u rezidencijalnom boravku i tamo stvarao i... Da. Bile su ti te neke i nagrade, priznanja tamo i Pariz je svakako veliki deo u mojoj umetnosti i u mom srcu. I koliko je bilo naših slikara tada tamo? Koliko si ih viđao? Viđao sam dosta tih svih slikara i sa mnogima sam postao... Je li bio živ Ljuba Popović tada? Jeste, ja sam njega... Jesi imao prilike da ga upoznaš? Da. Pričali smo baš na otvaranju Petra Omčikosa. Mm-hmm. Tako da je bio jedan super razgovor, ali brzo posle toga se on nešto i razboleo, tako da nismo mogli nešto previše da se viđamo posle toga, ali mnogo je tu jako dobrih slikara i ljudi koje sam upoznao tamo, Mihajl Milunović i tako dalje, tako da i on sa njima sam i dalje u kontaktu i prijatelj. Tako da, cela ta scena mi je jako interesantna. Ali sad me čak interesuju te neke druge stvari, kao što sam rekao, i taj New York, i Singapur, i hteo bih da odem u London ponovo. Tako da, svašta se trenutno dešava u svetu, što bih hvala da vidim. Slušaj, mnogo bi stvari još mogla da te pitam, ali ostavit ćemo nešto za neki sledeći Suzanin izbor. Herba Svet, naša farmaceutska firma domaća, u domaćim laboratorijama dve su pametne mlade žene razvile fantastične prirodne proizvode. I evo ovako, kada ti ponestane snage od crtanja, od izmišljanja, od fantaziranja, tu je Alfa Aktiv. Aha. Da ti podigne energiju. Hvala. Onda, ti si još mlad, ali ko se čuva i Bog ga čuva. Hipoprostat. Čuvaj svoje telo. Pa jeste. Dobro. Nemoj da se smeješ. Pazi, mi to delimo kao najbolji eliksir. I jedna regenerativna krema koja će ti dobro doći za ruke, jer su ti ruke stalno u bojama. Ovo je pravi poklon, definitivno. E pa, dragi moji. Sjajno. Sarantis je firma koja uvozi fantastične preparate, kozmetičke, parfimeriju. I evo nešto za savremenog muškarca. Super. Da. Antonio je tu, moj drug. Antonio Banderas. Meni ostaje Banderas, a ti nosi ovo kuće. I jedna lepa knjiga iz zavrčke kuće Vizantija o sudbini, propasti i ono što je ostalo od Narodne biblioteke Srbije, koja je razorena u bombardovanju 6. aprila 1941. godine. Malo je romansirana, ali veoma interesantna. Izvoli, tvoje je. Hvala puno. Tako. Uf, pa koliko si poklona dala. Hvala. A ima još puno. Jedan. O. Ima još jedan. Ova maska nije ovde za... da se slika samo. Ovo je jedna jako fina maska koju možeš da nosiš, mm-hmm, uvek u džepu. Možeš je koristiti više puta, naravno da je opereš u među vremenu. I da te seća na gostovanje u Suzaninom izboru prvi put. Izvoli. Super, hvala. Eto, sad da znaju da sam Suzanin izbor. I drago mi je što smo se upoznali. I meni je jako drago i to je baš bio drago super. Drago mi je što se družiš i sa mnom, i sa ekipom Suzaninog izbora, a i sa mojim ćerkama. I meni je jako drago. A još mi je draže što mogu da se pohvalim da je modna kuća Elipsa i danas uz mene. Pogledajte ovu divnu haljinu. Bliže nam se praznici, da li ćemo da idemo negde, da li nećemo da idemo negde. Ali treba u toj novogodišnjoj noći da izgledamo posebno. Zato je tu Elipsa.